Udruženje Prkos postoji od februara 2022. godine. U njegovom sastavu nalazi se teatar Inat i pop hor Glas. Okuplja sve kreativne i talentovane ljude, a ove godine po drugi put odlučilo je da organizuje poetsko veče. Prošle godine smo organizovali i poetsko prkosno veče gde smo predstavili članove našeg udruženja. Nekoliko njih koji pišu pesme već odavno, ali do sada ih nisu nigde objavljivali. Pošto je to naišlo na jedan lep odziv, što kod ljudi koji pišu pesme, što kod ljudi koji su bili da isprate sve to, onda smo odlučili da uradimo još jedno takvo veče i ono će se desiti za 2 dana ovde u GKC-u. Svoje pesme na ovogodišnjoj poetskoj večeri predstavit će Jelena Jovović, Goran Kojadinović, Angelina Jeftović i Marija Trifunović, koja oživljava stihove svog preminulog oca Mića Milićevića, čuvenog užičkog prosvetara. Pored toga, stihove će čitati članovi teatra Marko Mutavčić, Filip Lazić, Marija Maričić, Tijana Mitrašinović, Ljiljana Janković, Marina Marijanović i mislim da je to nas 7, mislim da će uzeti učešća u tom delu programa. Pored toga imat ćemo jedan prigodan propratni muzički program. Tu će učešće uzeti član našeg hora koji ujedno i svira gitaru. Pesme će malo pevati naš glumac koji jako lepo peva. Prošle godine ovaj događaj naišao je na dobar odziv građana, te se iz udruženja nadaju da će tako biti i ove godine i, kako kažu, potrudit će se da ovo prkosno veče poezije postane tradicija. Podsetimo, poetsko veče održat će se 10. februara u Gradskom kulturnom centru sa početkom u 19 časova. Ulaz za sve posetioce je slobodan, a svako ko je talentovan i piše stihove, svoje pesme na temu ljubav može ubaciti u sanduče koje će se nalaziti u klubu Gradskog kulturnog centra Užice.